Evo nas ovdje u Slankamenu, pratili smo nekako razvoj, gradnju ove mini klanice Mrkšić ovdje u Slankamenu. Boško Mrkšić, moj sagovornik. Dokle se Boško stiglo evo ovih novembarskih dana 2013. godine? Pa evo, stiglo se evo sad do klanja, do zabijački, sad ćemo da krenemo sa uslugama tim i tako, evo, kreće se pomalo, ne možemo odjednom da krenemo u veće poslove. Vi ste puno uložili u ovo da bi imali jednu stvarno savremenu mini klanicu. Pa jasno, dobra sredstva su uložena, ali za naše dijete da nastavi da se bavi tim poslom i tako. Kako ste zadovoljni, kako sada teče posao i koji imali posao? Dobro, nismo zadovoljni, daleko od toga da smo zadovoljni, ali trudimo se, radimo, mislimo da će biti bolje vreme, valjda će da doći malo da se pokrene to, tako. Na mlađima sve to ostaje. Uslužno klanje očekujete sad u narednim? Da, sad već od 20. imamo već dogovorena uslužna klanja slankamencima ovdje i tako. Vi imate svoju mesaru ovdje u okviru kuće, kako je potražnja za mesom s obzirom na besparicu? A dobro, mora da se jede, da, ali dobro, imamo vikendaše, te mušterije koje dolaze dugo godina u radnje i tako, malo po malo, nije to nešto posebno, ali solidno je, da kažemo, da pogledamo celokupnu situaciju kakva je, solidno je, ipak to nije tako loše baš. Ide. Moraju ljudi da jedu, nema šta. Da li to utiče na kvalitet onoga što vi radite? U stalnoj priči smo bili da non stop vodite računa o tome da imate kvalitetnu kobasicu, kvalitetne prerađevine. Pa dobro, ne radimo ništa sa hemijom, radimo sve domaće proizvode, tako da nemamo ih mnogo šta. Radimo švarlu kobasicu i roštilsku kobasicu i tako. Mi nemamo širok program proizvoda, jedan mali program proizvoda, ali kvalitetno urađeni, tako da sa tim smo zadovoljni i mušterije su nam zadovoljne. Jesto da smo skupi dosta, ali ne može da se od jeftinog mesa ni čorbu ne valja.